Prihvatilište za odrasle i stare u kriznim situacijama, beskućnike i prosjeke u Zrenjaninu funkcioniše u okviru Centra za pružanje usluga socijalne zaštite Most od januara 2020. godine. Pored smeštaja, tamo su obezbeđeni ishrana i medicinska nega. A kakva je trenutno situacija? Koliko lica je smešteno u prihvatilištu? To pitamo našu Tanju Krunić, koja nam se javlja uživo iz Zrenjanina. Tanja, dobroveče, slušamo. Dobroveče, sada ćemo proveriti kakva je trenutna situacija u prihvatilištu. Kapacitet je 10 korisnika, a da li je kapacitet popunjen i kakva je situacija? Pitamo direktorku Centra za pružanje usluga socijalne zaštite Most, Nevenu Montresor. Dobroveče. Dobroveče. Kakva je trenutna situacija u prihvatilištu za beskućnike? Da li su kapaciteti popunjeni? Pa kapaciteti, kao i svaki put kada krene ovako malo hladnije vreme, su popunjeni. Međutim, imamo situaciju da unazad već izvesno vreme su nama kapaciteti, da kažem, sve vreme popunjeni bez obzira na vremenske uslove. Koje su to starosne kategorije koje mogu biti smeštene u prihvatilište i zapravo koji uslovi moraju biti ispunjeni da bi neko bio tamo smešten? Pa što se tiče starosne granice, korisnička grupa koja može da ostvari ovo pravo jesu odrasla i stara lica, dakle od 26 do 65 godina starosti, a što se tiče samog priznavanja prava i upućivanja na prihvatilište, to radi nadležan centar za socijalni rad, u ovom slučaju centar za socijalni rad grada Zrenjanina. Znamo da oni u prihvatilištu ne dobijaju samo smeštaj, već i druge usluge koje su im neophodne. Na koji način zbrinjavate lica kojima je to potrebno? Dakle, što se tiče našeg prihvatilišta, to je smeštaj. Dakle, oni borave kod nas 24/7. Mimo toga, znači mimo ishrane, higijene i ono što je, da kažemo, najprimarnije, oni takođe, pa radi se sve na jačanju kapaciteta i održavanju postojećih kapaciteta. Naravno, oni tu dobiju i određena pravna savjetovanja u smislu da li treba preduzeti neke korake, koja prava mogu da ostvare i eto, u tom smislu se radi svakog dana. Tu su i redovni obroci i medicinska pomoć i dakle sve ono što im je neophodno u toku njihovog boravka tu. Tako je, znači oni imaju 3 redovna obroka, doručak, ručak, večeru, 2 užine i mi imamo kolege medicinske radnike, dakle imamo 5 medicinara koji su zaduženi da vode računa o njihovom zdravstvenom stanju, u telesnom stanju, u smislu higijene i tako dalje, da zakazuju preglede, da odvode korisnike na preglede i generalno da vode računa o propisane terapije od strane lekara. Spomenuli ste starosne kategorije, odnosno granice lica koje se smeštaju ovde. Kakva je sada situacija, koja je to negde starosna kategorija koja je sada trenutno smeštena u prihvatilištu? Pa trenutno najveći broj smeštenih lica su stari, koji čekaju za dalje trajnije zbrinjavanje, da li su to domovi ili već neki drugi vid smeštaja, ali trenutno da, imamo najviše starih lica. Kapacitet jeste 10 korisnika, ukoliko potrebe budu veće, obliži se i hladniji period, da li taj broj može biti veći? Pa kapacitet jeste 10 i mi generalno gledamo da se zadržimo na tom kapacitetu prosto zbog bezbedonosnih razloga, jer smo mi odgovorni prema svim licima koji su zbrinuta. Naravno da uvek bude, prosto gledamo da izađemo u susret i po proceni Centra za socijalni rad, dakle koliki je to rizik i koliko je to urgentno, tako da smo mi u stalnom kontaktu sa Centrom za socijalni rad, pa negde zajedno uspevamo da se selektuje ko je taj kome je neophodno ovaj vid podrške, tako da nekako smo tu oko 10. Da, i ove i prethodnih godina situacija je bila da tokom čitave godine taj kapacitet popunjen. Nažalost, tako je. Koji je razlog? Jeste malo teži smeštaj, trajni smeštaj, dakle pa malo duže korisnici borave kod nas, ali eto, kod nas je tako. Hvala vam na razgovoru. Hvala vama. Dakle, čuli smo kakva je trenutna situacija u prihvatilištu za beskućnike u Zrenjaninu. Tokom zimskog perioda svakako su kapaciteti puni, a kao što je moja sagovornica rekla, tako je i bilo tokom čitave godine, kao i negde u prethodnom periodu. Toliko iz Zrenjanina studija. Hvala ti, Tanja, na ovim informacijama.